Bože, Holmes, da li sam vam pričao kako smo u Afganistanu, ovi moji momci iz prvog pešadijskog puka, ja piškili u turbane... Jao, prekinite više. Prekinite, molim vas, više s vašim pričama iz rata. Pa ko bi to? Pa ne može normalan čovjek više to da izdrži. Ajde, nađite mi nekog, bre, da razgovaram sa nekim čovjekom da vidim kakvo je raspoloženje u narodu. Ja moram britanskoj kraljici podneti izveštaj. A morate da se nervirate odmah. Kako da se ne nervira? Evo, pitat ćemo ovog čiku što prodaje suvenire razne. Aha. Dobar dan. Ja sam dr. Watson. Ovo je Sherlock Holmes, čuveni detektiv. Mi dolazimo iz Velike Britanije i želimo da se raspitamo kakva je situacija u vašoj zemlji. Ja sam Branko, dobar dan. Nemojte reći ni reč. Više, ja bih rekao da se vi zovete Branko. Po vašim uskim pantalonama, špicastim cipelama i izronđaloj jakni, ja bih rekao da ste Branko. Jeste, to sam ja, dobar dan. Branko, vi sigurno obavljate mnogo teških fizičkih poslova. Pa da i ne, mislim, imam ovde tezgu, prodajem klik-lakove i hopsije što sam pripremio, ali to mi nije sve čime se bavim, zapravo ja još neke poslove radim. Nemojte ništa govoriti dalje, znam i čime se bavite. Vi pretovarate kravlju balegu i ono što je u skladu sa vašom školom koju ste završili. Po vašim rukama ja bih rekao da nikada olovku niste držali. Možda ste završili 1 ili 2 razreda osnovne škole. Pa tu niste u pravu, ja sam završio 2 fakulteta i sada sam na master studijima, pokušam da se zaposlim, ali jako je teško u Srbiji, znate već, evo, 10 godina radim ove stvari zato što ne mogu da nađem posao u struci. Stanite, ja vi ne govorite istinu. Vi znate nekog ko bi Vi ne mogao govorite istinu, vi ste jedan običan lažov. Neko ko se tako osjeća da je završio 2 fakulteta. Znate, Holmesa njegovo čulo opažanja nikad ne vara. Vi ste lažov, gospodine, to nije istina što vi govorite. Vi ste jednostavno lažov. Vi ste lažov, gospodine. Lažov. Lažov ste, eto šta ste. Završio fakultete, a prodaje na tezgi suvenire. Taj mali bedni govnarko, on hoće da kaže da je završio fakultet. Glupander, glupavi. Osjeća se na balegu. Bežimo u materinu